что с ноги улом просто у вас свой пищин израстает. Огромна! У един круг добра! У един круг нежност! И тако стой! У свем! И овде, и около! Дубоко осеќа! За добро сам рођена! Па, иако не трне по живо, буде боло. Све праштам за овај цвет, што сам га случајно убрала.